sad ću malo dragiti, kako to... Kako malo obezbediti procese, da su sigurni? Oni izbacit ću te napolje. Elenu, izolacija procesa u jailovima, kako se zove implementacija u FreeBSD-u, je nešto slično dokeru na Linuxu. Pa u suštini to ovako nekako izgleda. I ovo, ako zamislimo da smo mi na slobodi, a ovo nije, jel, prilično delujemo slično okruženje, ali on ima malo restrikciju u odnosu na nas, jel. Te neke kreditnje, šta može, šta ne može. Jel, šta može tamo se pojavi kod njega, šta ne može da se pojavi i tako, šta ne može da izađe. I to je ideja, da, inače, slika je nastala kao... Ovaj ovdje je bio u zatvoru, roditelji su mu rekli da nema izlaska, da ne popraviš ocene. Ja smo skontali, pa dobro, evo, možeš da naučiš džel, to je tavan to, u tom se okruženje. Šalva na stranu. Džel je uveden u... Sve zlasne. Kada smo ono rekli? Nije promo, jedan od baga, već nešto sveta. Prevedeni u FreeBSD 4.0 jer su neki od FreeBSD developera rekli ok, mi nećemo da radimo neki VPS. Kako se to zove? Virtual Share? Pravice. Eto, ne znam kako se kaže. Uglavnom, da imamo više klijenata na jednoj te istoj mašini. A da nemamo virtualne mašine. Evo. Da je na 4.0, ali nekako ne bi postavio virtualnu mašinu u tom obliku. Jedno što im je trebalo, u stvari, je da razdvoje šta je to naše kao neke VPS kompanije, a šta je to njihovo kao klijenata. Taj. Zato je bio zatvor. Sada kada već se bavimo procesima i njihovim ograničenjima, jedan ovdje je jail je način da se ograniči neki od resursa. Rijem za bivost. Šta? Rijem za bivost. Da. Ovo je ideja s kojom je krenula implementacija. Ja se čisto... Istorijski FreeBSD 4.0, to je neka 2002-2003 godine. Tako da je to poprilično jedna stabilna tehnologija do sada. Ono što je... Pa mnogo liči na jail, tačnije ispod... jail mnogo liči na Docker. Tačnije na onaj LXC koji je ispod Dockera, koji je stvarno pruža tu. Kontejner tehnologiju. Ima i nekih, vidjet ćemo kasnije, nekih rješenja koje je lično Docker koje koriste jail, ali za sada pričamo o ovim niskim nivoima. E sad, jedan jail ima svoj init, to nisam vidio da može da se uradi sa LXC-om i sa SystemD-om. Pošto SystemD traži neko konglomerata od resursa i dozvola i šta te ja znam. Ono što se obično radi sa Dockerom je da imate jedan supervizor ili neki drugi proces koji podiže ostale procese šta vam treba. Međutim, BSD ekipa je rekla, pa dobro, imamo proces koji poziva ostale procese, zove se init, imamo ga od 70 i neke na ovamo i sada da izmišljamo toplu vodu. Mnogo lepo stvar, zato što vam sve, svi servisi rade u jailu, nema ograničenja. Kad kažemo centralizovana administracija, misli se na to da je sve u jednom jailu.
raspršeno neko da po serveru. Ove, ranija, ja, tačnije, čak mislim da nije ni ranija implementacija. Ove, C-file je dosta često korišćen za VPS, tamo su vam fajlovi na bukvalno na sve strane. I kada se gleda iz perspektive alternativa, u ono vrijeme kada je jail izašao, administracija je centralizovana tako što vi možete jedan jail imati čak kao, da ga kažem, virtualnu mašinu, možete raditi SSH direktorija. Tako da vi nemate baš nešto puno, puno razlike da li je kao klijent, da li je to jail ili je virtualna mašina ili je ko zna šta već. E sad ovo da je lakše sa ZFS-om, to ćemo vidjeti kako malo kasnije, ali svodi se na to da onaj jedan data set se napravi i ima njega jail. Tako da, malo lakše ono brisati file, uništavanje, management, šta ti ja znam. E sad, se tiče sigurnosti, jail je po pravilu nesiguran. Ideja je da vi hoćete da ograničite pristup nekome koje je nesiguran, mislim, procesu kome ne verujete. Nije nužno nesiguran, ali vi ne verujete baš da je on isprogramiran sa nekim finim praksama. Tako da kažete, hoću da ga ograničim i da odmah pravilu pretpostavljam da je procesi koji će se izvršavati u jednom jailu da su nesigurni i treba nekako, kao što Marko počeo sa onom blokom, taj ide, je sve zatvoreno i čak ne radi ni ping, jer ne rade neki row socketi i blablabla, baš je mnogo ograničeno. Ali ono što imate je taj sysctl koji skoro pa sve veze jaila i sysctl od tih ograničenja. Ima nešto i u konfiguracijnom failu, ali je lepota što na primjer za ping možete, nema restarta, nema ničega, nego sysctl, nego logo. I to je onaj moment gdje ste stisnuli enter na kraju komande, to je proradilo ping u jailu. Ili već koje god da je ograničenje kroz sysctl, to je aktivno onaj moment kada vi upucite komandu. I imate neke ekstra alate da to malo osigurate, ima nekih sa programerske strane, a nije samo C, ali implementirali su u C-u i onda bridžove na ostale jezike, da vi kada ste programer kažete ok, treba će mi samo ove dozvole, aj sad uđi u poseban mod u kome mi neš dati ništa, sem onog što sam nabrojao da radim. Zove se Kapiskan, bezvezno ime, ali implementira ono što zovemo capabilities, pa to još može da se još osigura, da jail može još manje stvari da radi, da to baš može onako na finu granulaciju da se zabrne šta može, šta ne može. E sad, jedan, ne znam da kažem tipičan primjer, Marko i ja se ne slažemo kako treba održavati jail. Ne slažemo se iz razloga ne što radimo, što imamo drugačije ideje, nego su nam slučajevi korišćenja radikalno drugačiji. E sad, ja pretpostavljam ovaj tipičan primjer za jednu, na primjer, web aplikaciju gdje vi imate neke potrebe za jailovima i u DevOpsu, pa da podignete jail, programirate u njemu, napravite od njega image, prebacite ga na serveru, podignete tamo i onda to trči. Znači, kad kažem tipičan primjer, mislim da je web aplikacija najtipičniji primjer aplikacije koje danas imamo, pa zato ovako. Sad, svaki
svaki džel deli jedan deo ovog, jedan deo failova. Zajedničko im je ono što je sistem, tako da se manje failova kopira na ovu. Mislim, možete imati ono što kažu debele jailove gde svi failovi njegovi su kod njega i samo kod njega i ne deli se ništa. Međutim, zanimljiviji je primer gde se neke stvari dele među jailovima, pošto ovo ima zanimljivosti, ovaj, mislim da je češći use case da vam treba da delite između dva jaila nešto. I ono kako delite je taj nullfs. Nullfs je jedan, čak nije ni file system, jel, zato su ga nazvali null. Mislim da je na Linux ono mount minus o bind ili rbind. Kod nullfs-a je fora da se je, kada vi pišete jedan direktorijum, on je u stvari mount point, ali taj mount point nije mountovao neki device, mountovao je drugi direktorijum. I sad dva direktorijuma između dva jaila se tako, jel, mountuju, tako dele, pardon, što iz jednog mountuje da je nullfs-om direktorijum na drugi, i onda vidi. Ili može između hosta i jailova ili što, tako već malo pada na pamet da se među jailovima samim može deliti, ako su to failovi u pitanju, onda nullfs je prilično zgodan način. A hosta ne može deliti? A? A hosta ne može deliti? Šta? Samo failovi. Pa kako deliš direktoriju? Šta deliš? Odmeri je failovi, šta? Ajde, napad. Zato je i završio zatvor u jailu, ovo ću reći. Svaki jail može da ima zaseban interfejs za mrežu i radi se na tome da ima skroz virtualizovan stack za mrežu. Trenutno PF ne može da radi u jailu, ali to je onako aktivno istraživanje koliko sam ja vidio. Tako da jedan jail može da ima svoje routing tabele, svoje konekcije, sve svoje. Opet, Marti, ja se ne slažem da li to pametno je. Ja mislim da jeste. Mislim da je dobro kada može sve da se virtualizuje veoma jeftino po resursi. Ako tada mi je da nije pametno, mislim, ne znamo da li je pametno staviti PF u jail ili nije, pošto trenutno to ne može da se uradi, ali sve da može i da nije pametno staviti na rutera, želite da neki put simulirate mrežu u kojoj vam treba, evo, lupit će 5 rutera. Kad ne bi morao da dižem virtualnu mašinu, ja bi bio pa vrlo malo srećniji, jel, da može sve u jailu, bukvalno da je, jel. Ali osim tog dela za, ja ne znam šta se reći kvari kod PF-a, mislim da je rutiranje, ali nisam da se... Pa ne, radi se o tome što PF u stvari zahteva root pristup BPF device-u. Kada bi se uopšte iz jaila dopustilo nadgledanje root pristup nad ovim, pukala bi sama ideja jaila da je jail neprivilegovan. Ne, nije to. IPF radi, IPF radi. Ali on ne koristi BPF. Sigurno. Uglavnom, ima i alternativne firewall FreeBSD koji radi u jailu, tako da ako vam baš zatreba u jailu firewall može. Nije, osim simulacije, ne utrebalo nikad, ali eto kao ako vam treba može. I imate ovaj EXEC interfejs koji vam omogućava da pokrenete kakvu god komandu, samo da je u jailu. Pa sad, ja sam ovdje pokrenuo shell, na primjer. Šta više? Neki put može da radi, neki put može da ne radi. Ovo je exec, ako komanda traže onaj
input i output, ono standard input output error, možete da redirektujete i da ne redirektujete, pa će vam pući ili neće pući, ako traži standard input output i te stvari. E sad, ima načina da se, ima više načina da se napravi jedan image ili template za JAV. Ima neke halata koji imaju svoje neke formate kako pamte taj image, ali ono što je definitivno portabilno, ukoliko koristite FreeBSD svuda, ZFS može da napravi svašta. Ono što možete uraditi, ZFS ima, nisam pomenuo, je da ima klon. Da jedan dataset može da se klonira na drugi. Samim tim, ako imate jail, svaki jail na zasebnom datasetu, ako klonirate dataset i malo nešto jailove konfiguracije, vi ste zapravo klonirali jail. To je sve u nekih, nemam pojma, par sekundi i podigli ste novo nešto što liči na virtualnu mašinu. Kada imate baš neki komplikovan setup, u smislu da imate produkciju koja vam je, nema pojma, 100 mašina koje imaju svaka po nekih 20 jailova, počne da vas boli glava i pre nego što stignete do tih 100 mašina, počne da vas boli glava. Ali, vidite da vam trebaju neki alati za management, ne možete tek tako na divlje jailove i konfiguracijne failove, malo morate to na većem broju menadžovati. Tako da ima i alata koji su svesni nodova koji su ubačeni u jedan klaster. Pritom, kad kažem klaster, mislim na više računara koje mogu da podignu iste jailove, da imaju istu funkciju. I da bi sve to funkcionisalo kako valja, ako podignem ovdje nešto i ta mašina pukne, valjalo bi da mogu da migriram. Ima različitih načina za migracije. Pošto migracije i backup, ja ne znam, u većini slučajeva čak nema ni razlike. Pošto ZFS, send i receive, možete tako da migrirate, možete kroz rsync i ako nije na ZFS, naprimjer, pa nemate taj ZFS, send i receive, možete da pošaljete drugačije jail kroz rsync, SSH ili kako vas mislite da je pametno uraditi. Međutim, ovo sa ZFS-om stvarno olakšava neke stvari, jer ZFS sam radi po sebi i migracije, backupa i kloniranja i ne znam šta vam, snapshot ako vam ustreba. Možete da probate, na primjer, snapshot dataseta na kome jail, uradite update, ništa ne radi, dobro, vrati snapshot nazad, trčemo se stati. Tako da je jail onako sam po sebi zanimljiva jedna tehnologija koja pruža svašta, ali to nešto što ne pruža. Jail nije virtualizacija, iako neverovatno liče. Može da dobije svoj, da mu liči, da dobije svoj hard disk, da dobije svoj IP adresu, da dobije ne znam šta god već pade na pamet da je jedna virtualna mašina dobila kao svoje, ali još uvijek nije virtualna mašina zato što ne podiže svoj kernel, oslanja se na FreeBSD i to broj ovih operativnih sistema koje smo mogli ići u FreeBSD-om jailu bi trebalo da je jedan ili u stvari dva. Pošto je Linus Torvalds otkrio religiju zvanu ne menje binarnu kompatibilnost nikada, onda su likovi iz BSD-a napravili emulaciju istih tih poziva
Tako da neki od programa koji su Linux bajneri radi na radi na FreeBSD i sam te mi možete da mi stavite u Jam. Bože što ja kao manje se veruje, na primjer Skype-u. Skype definitivno vam želite da stavite u Jam koji ja još nisam, ali ga i ne koristim, pa ja onako, jel? U svakom slučaju te zatvorene tehnologije, pošto ne verujemo zle kompanije, sva što hoće da ne uzmu, onda možemo malo da ih ograničimo, ali još uvijek nije virtualizacija. Nije zamena za sigurnost, iako sigurnost, ne znam kako bi definisali, evo neki pametni ljudi koji se bave sigurnošću i kripcijom i sistemima, kažu da je u suštini to kao ono luki, jel, skidanje slojeva. Da ništa nije sigurno, ali da možete više ili manje nervirati napadača. Time što je nešto na random ili nije tamo gdje on očekuje. Tako da, nije zamjena za sigurnost programirati kako treba, još uvijek ne može nogom po tastaturi. Ali može da doda neki veoma sitan sloj koji će malo da zaštiti. Imate... Po pljusku imate jedan kišobran, nemate baš krovni glavu. Ja mogao da dodam, u principu FreeBSD jailovi dele isti kernel host mašine, ali imaju različite userlande i različite aplikacije. Što će reći, ako vam neko provali u jail, ne može da vam provali iz jaila u host. Na taj način, ako vi imate, ne znam, neki bušan Apache server ili Nginx, neko može da vam ga sruši u jailu, ali ne može da dobije privilege escalation do hosta i dođe do svih ostalih jailova. Nego samo da vam sruši taj jedan jail. Ja, zaboravio sam na FreeBSD-u kontejner za jail. Jeste sigurnosna lažika, na Linuxu mi je koliko god čitam iz LXC-a, iz Dockera, se da pobeći ne baš lako, ajde sad da nije to ukucati komandu pa se zbriše. Ali implementacija je takva da jednostavno, da bi vam proces radio, morate mu dati dovoljno dozvola, ali tih dovoljno dozvola je dovoljno da se pobegne iz Dockera. To je malo lepše rješeno ovdje. I jail sam po sebi nije dovoljno za cloud, ma šta cloud bio. To ćemo se mnogo svađati, jel šta je cloud, ali ima ona nalepnica. Ja krlo već vrlo, ne znam, neko ime na laptopu, cloud su samo tuđe ručnoje, ništa specijalno. Ali kad kažem za cloud, mislim ono kao je da sad ja tu radim migracije jailova, da prerutiram s jednom jailom na drugi saobraćaj i tehnologi. E sad, zanimljivost kod jailova su što je... Ima Ansible podršku u vidu konektora. Ja bih više ovo da je u vidu nekog modula, ali u vidu konektora, što znači kada pokrenete sa mašine, vi se konektujete na jail kroz Ansible, umjesto kroz SSH, a ono kroz taj neki executable šta. Ansible je u suštini jedna izuzetno zgodna alatnika koja održava više računara odjednom. Inače, da, jail ne morate održavati Ansible-om. Kada ti održavaju, šta je, Soul Stack? Šta ti vam je znao? Možete nečim drugim, nije... Ono bi zapravo trebalo da piše podržano strane, pa prazna crta provisioning alata. Ali meni kako je Ansible najdraže, evo da kao krenu sam s tim, pa malo subjektivnosti ovdje. Rekao sam već, u stanju da pokrenu Linux program.
To radi na jednom izuzetno jednostavnom principu koji, kao i svaki jednostavan princip, je nevjerovatno teško isprogramirati. A to je da ono što zovu ABI ili te Application Binary Interface, kojim, a i za ovu priču, to je dogovor između kernela i programa kojim bitovima će šta opisivati, osjeti instrukcije, osjeti podaci, blablabla. Jer uglavnom ima taj binarni interfejs koji svaki operativni sistem ima na svoj način. Evo što rekao, Tornovac otkrio religiju u zakucavanju ABI-a na jedno i ne menja se. I kada pogledamo ispod vode, šta znači taj neki ABI? Pa jedan program pošalje neke nule i jedinice nekom kernelu koji se nada da je Linux, ali ako nije i taj kernel koji nije Linux razume te nule i jedinice, iako nije Linux, vrati mu odgovor koji je odgovarajući, program ne zna da nije na Linuxu. To je ideja. I to su likovi napravili, ti kad meni ove nule i jedinice, a to u stvari kod mene znači ovo, a ja to nešto izračunam i vratim odgovor. U tom smislu jeste virtualizacija, ali kako već, emulacija, ne, nikad nisam siguran sa tim izrazima. Nema celu, ne virtualizuje sve, ne emulira apsolutno sve, neki pozivi su im čak i isti. Handlovanje signala na nivou sistema im je, a skoro pa isto. I Jill je definitivno jedna testirana tehnologija koja, evo, drugare pitam koje održavaju Docker, svaka nova verzija Dockera donosi minimum jedan breaking change. Meni to baš nije, kao adminu, admin je jedna izuzetno lenja individua koja ako mora sa svakim update-om da update-u i sve aplikacije će reći odabra nešto drugo. Jel, zato mi je jail meni lično zanimljiva alternativa, tako nečemu i zanimljiva implementacija. E sad, jail sam po sebi, evo videli smo. Pruža on dosta, u ZPS pruža još više, ali je i može da se koriste kao osnovno za neku nadogradnju. Pa neke od softvera koji su pokušali da nadograde na ovaj ili onaj način ove jailove su recimo ove tri implementacije, najverovatnije ih ima jedno dvadesetak manje poznatih, ali ovo je ono što se pojavilo da se malo češće koristi. EasyJail je, ja bih rekao, najstariji i najmanji broj nekih novih feature-a ima. Od čega je CBSD nešto najnovije i postao sam ponosni član grupe koja razvija CBSD, pa o njemu još nešto znam. Mislim, interno znam nešto. Hoću reći, svi ovi alati su napravljeni, da, Warden je, ima grafički i negrafički deo, pa su napravili da ako vam treba iz nekog GUI-a da isklikćete i napravite jailove, imate Warden koji to izuzetno lijepo radi na neko kliktanje. Manjak je, baš manjak. Mozganja i prave otprilike Ubuntu, sve različite. Verovatno se zaboravio još neku bitnu implementaciju, i OKG je bio, ima tih implementacija. Meni lično zašto sam se odlučio za ovaj treći, sve što radi od sinhronizacije, ako on radi sinhronizaciju ide kroz SSH, kao i ZFS, ako radi ono server side sinhronizaciju ide kroz SSH, a ne znamo do dan danas nijedan sigurniji servis od SSH, tako da izabrali smo najsigurniji kanal ili najmanje nesiguran kanal da provučemo podatke.
Da. Gdje se svi jailovi registruju, kako se butuju, tako se registruju na neki Service Discovery server koji će vraćati ljudi, ja sam ovdje, ako neko pita, ja sam ovdje. Ja priču o jailovima možda se širi i ono što ja počinjem da se ne pravim kao okruženje je, na primjer, jail za Firefox. Danas najviše stvari nam dolaze preko weba. Najviše stvari se izvršava preko weba. Najvjerojatnije JavaScript. I ako nešto može da pobegne van Firefoxa, naći će se u nekom jailu koji je nadamo se sigurniji nego Firefox. Ne mora biti Firefox, umetnite browser X u jednačinu i važi isto. Stvar je u tome što ja lično ne verujem, počeo sam da radim kao web developer i vidio sam šta se tu radi, koje su tehnologije, ja lično ne verujem u onom webu ništa, ona je katastrofa. Sigurnosno gledano, web je izuzetno jedna velika katastrofa, zato što moj server će vama da prosledi JavaScript koji će nešto da uradi. Sigurno je majken. Pa, ko je poverovao pokrenjeno. Sa sigurnosnog stanovišta jako teško zaštititi browser. Zato radimo to ono kao slojeve, ko babuške, ako ste na teoriji znate šta su, to su šuplje lutke koje ima jedna u drugoj. Pa onda pokušavamo na tu najbitniju lutku napravimo malo, a oko nje one ostale lutke, pa je teže doći, pa se sve nešto nadamo da je napadač ili dovoljno glup ili dovoljno lenj da odustane na polet. Da ne dođe do one zadnje lutke. Može se priča širiti kako god mi to hoćemo, pošto je u pitanju pokretanja procesa, ali ja vas ne bi danas više davio, pošto sam između vas i Ruška, kako mi rekoše. Pa, je li ima nekih pitanja u vezi bako se bilo dosta? Što se tiče jaila, to da se pokreće GUI aplikacija u njemu, smo li dali komunicirati sa Excelerom, da je posljedno nekako? Zavisi od tebe. Možeš da X ima ono mogućilo za slušanu portu, pa možeš da mu kažeš ok, display ti je na ovom portu, pa ono grafike što bi ti iscrtavao, pošalji na portu. Možeš, ne znam, SSH ima onaj minus veliko Y, da ti forwarda X, ako je SSH tako konfigurisan. Možeš, ne znam, možeš BNC nakačno, šta god da je tebi pristup grafički, šta god da smatraš grafičkim pristupom, možeš podići kao proces u Jailu. Ali nije sigurnosti proces nije tukaj. Zato ne razumijem. Nema način da izađe, mislim, iz Jaila. Kako da kažem, evo, uči nas nauka, kad god doćemo na jedne teoreme, pojavi se izuzetak. Tako da, kako sad da ti kažemo, može siguran sam. Ali, zasnovano je, kako da kažem, ideja je da ako smo mi sve isprogramirali, kako treba, onda ne možemo pobeći iz Jaila. Da bih rekao da je ideja, ako neko dođe i počne da drnda neki servis i vidi da je u FreeBSD Jailu, reći će, ma ima toliko ovih dokera, daj, njih ću lakše da izkušim. Pa mislim, da možeš pobeći iz nečega je zapravo pitanje da li možeš naći buffer overflow, stack overflow, ja znam što znači. Bilo je istorijski bežanje iz Jailova u host, naravno, nije da to niko nikad nije probio, ali FreeBSD inače ozbiljno pristupa tim sistemima. Neko je nekad, sad ja mi želim da uredim, nemam ništa protiv Linuxa, ali neko kaže Linux is hacked together, FreeBSD is engineered together. Će reći, kod Linuxa je uvek, nešto ne radi, evo ga, patch, jedan, drugi, treći, peti, dobro, zaključiš ga na brzinu, pa vidjet ćemo onda šta će biti kasnije. FreeBSD je uglavnom takav pristup da se kaže, imamo problem, daj da ga stavimo u kontekst svega živog i da napravimo neko rešenje koje će to da reši sistemski.
Pa da, ono kao i njima smo osjećali da se kreće stvari, ali ne sporedimo u skokovima. Može, recimo, da se podigne Apache ili neko tako stvari da se veže port za taj jail? Pa, ajde zamisli da je jail virtualna mašina. Zato pitan, zašto se... Ja imam neke jailove na SSH, zasvitao se možda da vidim. Da, ne, imam i na laptopu, možemo pogledati. Ne? Mislim, virtualna mašina ko virtualna mašina, upasim u nju i onda radi šta hoćeš. E sad, oni imaju neke svoje portove, hoćeš ti to da forwarduješ PF-om ili nećeš. Ako ima svoju IP adresu koja je, na primjer, iz ovog nekog opsega, ajde sad zamisli da je sve ovo zapravo jedan tvoj server i imaš PF koji ti je router i imaš jailove. Jailove imaju svoje ove IP adrese i kada treba da radiš NAT i bot forward i da žlava. Mislim, možeš tako ili možeš jedan jail da vežeš ovdje direktno gdje da mu je ova IP adresa njegova IP adresa. Mislim, možeš kako hoćeš.